Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Izuzetna mi je čast dane dve da predstavim ispred Italijanskog kulturnog centra, koji su inače između ostalog i prvi put kod mene u emisiji. Najavit će jedan divan koncert, naravno vikend, hvala Bogu, počinje, i stoga i dešavanja. Nažalost, što više dešavanja se dešava preko vikenda, ne preko radnih dana, ali evo, dočekaš smo i taj vikend. U pitanju su Ines Strahinja i Mila Papić. Ćao i dobrodošli. Ćao. Zdravo. Kako ste? Bolje vas našli. Hvala puno. Kako ste, devojke? Evo, dobro je. Jako mi je drago što ste došle. I ono prvu stvar što sam primetio i što moram da kažem, da Ines jako podsjećaš na moju dragu drugaricu i prijateljicu emisije Juveko popodne, Nataliju Ričević, direktorka osnovne škole, baletska osnovne škole Ričević. Zaista, koliko neverovatno sličnosti imate. Znam, dešavalo se to već više puta. Ne znam da li su nju, pretpostavljam da jesu, to pitali još i mlađe kad smo bile. Baš je pitati, baš je pitati. Da, baš je pitati, baš me zanima, zato što meni se redovno dešavalo. Ili da pitaju da li imam sestru ili samo da kažu da ličimo. Jako ličite, znači neverovatno. Vi ste blesava generacija, definitivno. Vrlo blesava jedna generacija. Teška generacija, da. Ali vrlo ste elokventni, vrlo znate što želite. Snalazimo se dobro. Vrlo, znači neverovatni ste zaista. Može se reći onako svetski u smislu toga da, i koliko znam i za Nataliju, da je bila puno preko učila, radila i tako dalje, isto tako i ja. Tako da, eto, morali smo izgleda da nas je nateralo vreme ili... Da, naravno, ali to je dobro, to je dobra stvar. Koji si godiš, izvini, Mila? 1992. sad ne znam. Znači da mi govoriš sa vi, definitivno da mi se obraćaš sa vi, šalim se, naravno. Došli ste ovde zbog jednog divnog povoda. Evo, počet ću sa tobom, Ines. U pitanju je znači koncert koji će se održati u nedelju, 25. je li tako, u Velikoj Većici gradske kuće. Tako je. Humanitarni koncert, znači ima jedan lep... Karaktera, da, ima humanitarnog karaktera, znači ima jedan lep povod. Srce za Sašu, znači prikupljaju Bravo. Se, tako je, prikupljaju se sredstva već dve godine da bi se izvršila transplantacija srca, koja je izuzetno neophodna da bi se spasao njegov život. Tako da, eto, ovaj put smo mi ti koji pravimo ovako jedan lep događaj da bismo prikupili sredstva Joj, za njega. Joj, daj Bože da uspe. Da, eto, mali doprinos, ali svakom slučaju značajan. Da. Znam koliko ovaj Saša se i muči, s obzirom da je bio i par puta u emisiji Juveko popodne. I zaista smo apelovali na naše sugrađane da pomognemo koliko god je to moguće, ali nekako smo vrlo smrznuti i zategnuti po pitanju tih donacija i pomoći, nažalost. Ja se nadam da ćete da uspete. Mila, šta da očekujemo u nedelju po pitanju pesama, po pitanju samih izvođača? E, ovako, ja bih pozdravila i zahvaljala se našim izvođačima, pošto su to sjajni obrazovani umetnici grada Subotice, koji em nisu ovde, em su okupirani, putuju po svetu i nastupaju. I velika nam je čast zapravo što će nastupati za nas sada u nedelju i pomoći naravno Saši. Možemo da očekujemo Aleksandru Stanković, ona će da nam izvodi kao sopran numere italijanske i još nešto da ostavimo iznenađenje. Uglavnom će biti italijanska klasična muzika. Osim nje tu će biti sopran Dušan Svilar, Dušica Vucelja, Gergelj Sić. On će da nam svira hornu. I uz pratnju Kristine Mate, koja je profesor. Naravno, naravno. Ti si inače i organizatorka, je li tako, ovog happeninga, tako reći, ajde. Pa da... Inicijator za Sašu, pretpostavljam. Pa za Sašu ne bih preuzela odgovorno, zato što je to ideja Italijanskog kulturnog centra. Ali eto, Aleksandra i ja smo, ispostavilo se u jednom momentu da smo zajedno u Subotici, pošto smo dugogodišnje prijateljice, došli smo na ideju da treba da se podstaknu malo kulturno-umetničke manifestacije i... Birajući koja institucija bi tu mogla da nam izađe u susret, odlučili smo se za Italijanski kulturni centar. Oni su nas vrlo lepo ugostili i zaista eto čine da to prođe u najboljem mogućem redu i da bude super atmosfera. S obzirom da ste obe vrlo mlade devojke i primećujete da je kultura kod nas zaista marginalizowana, što se Subotice tiče, a imamo prostora, zaista imamo prostora, samo nam treba taj neki mali povod i treba nam ta neka mala snaga da upremo, da jednostavno krenemo ka tome, razumeš, i da radimo, da nešto napravimo. Koliko je zaista teško organizovati, odnosno isplanirati nije teško. Svi mi imamo u glavi neke planove i možemo to da isplaniramo, ali samo teško izrealizovati. Koliko je zaista teško izrealizovati ovaj projekat koji ste, evo, vi ti Aleksandra uradila? Pa, ovako, ja bih vam rekla da u suštini su ljudi vrlo ažurni.
eto, umetnici koji žele da nastupaju otvoreni su za saradnju, isto tako i centri. Uglavnom tu bude finansijskih problema što se tiče takve vrste podrške, što i sami lepo primećujete, ideje su uvek prisutne. E sad, ono što sam iz svog malog i kratkog iskustva radeći na ovakvim projektima, mogu da primetim da ovde vlada malo pasivnija neka vrsta mentaliteta i malo se ljudi teže pokreću, malo su zatvoreni za neke inovacije i malo se teže stupa u neke promene, da tako kažem, i u neke onako akcije. Nije baš toliko jednostavno. Eto, mi se nadamo da će odaziv biti lep. E, da, Ines, Ines može malo više da nam kaže o tome. Što se tiče, eto, kažem, imamo uvid u prodaju karata, lepo ide. Rezervacije su, to ću eto samo sad da spomenem, naravno. Ne bi bilo loše da se urade rezervacije ukoliko želite da dođete na koncert u nedelju. Čak i da kupite karte zbog gužve prosto ispred i tako dalje, ali kako za sada ide prodaja, biće popunjena cena sva karata. Mesta, 300 dinara je cena karata. Da, ja ću redati, znači 551-285 je broj telefona na koji možete da rezervišete kartu i možete da dođete danas do nekih 8 sati ili sutra čak do 4 posle podne može da se kupi u pijaci Italiji. S obzirom da si ti i u Italijskom kulturnom centru zajedno sa Daliborkom Sudarević, koja je trebala da mi dođe u emisiju, ali je poslala vas dve. Da, pa je mene. Ali hvala, Daliborka, puno ti hvala zaista što si poslala ove divne devojke. Reci mi, koliko zaista Italijanski kulturni centar vodi računa, koliko si upućena u to, vodi računa o tim nekim manifestacijama, pogotovo humanitarnog karaktera? Pa sve više rade na tome. Znači, ja sam odnedavno u Italijanskom kulturnom centru, pa eto, malo bi se samo ogradila, ali eto koliko sam ispratila. Znači, kao prvo, organizuju što češće mogu razno dešavanja i u okviru samog centra, i pored kurseva, znači jezika, crtanja, pevanja, pa čak povremeno i kuvanja, što je izuzetno interesantno. Da, Francesco je pitanje ti sa mnom. Tako je, organizuju se i koncerti, čak i sljedećeg mjeseca imamo nešto u najavi, još neću o tome, vidjet ćemo šta će da bude. Tako da i sve više se ide na to da bude humanitarnog karaktera, eto, da se prikuplje ta sredstva, da se potpomogne gde može da se pomogne, kao evo sad ovom prilikom. S obzirom da si tek 10 dana u Italijanskom kulturnom centru, koliko ti se dopada, da znaš italijanski? Učim italijanski, ja sam u stvari krenula prvo na kurs, pa mi se dopalo sve to tamo, pa sam eto tako nekako počela i polako da radim. A cilj neki jeste naravno da naučim jezik i jedva čekam da ga savladam. Nadam se da će mi koristiti dalje predivanje i tako da. Mila, preporučujem svima. Naravno, pitali što se italijanskog jezika tiče, apsolutno. Mila, zanima me da li smatraš i da li misliš da bi moglo da se organizuje češće ove neke humanitarne akcije kao što ima na primjer u Beogradu, u Novom Sadu ili u nekim drugim državama u regionu bivše Jugoslavije, koji organizuju zaista mnogo tih humanitarnih akcija koje nisu vezane samo za vikend. Znači da imaju preko radnih dana, naravno, preko nedelje. Da, definitivno se slažem da bi to moglo da se izvede. Ono što ste lepo i rekli i akcentovali, da mi zaista imamo institucije i čak i likovni susret tu često bude otvoren. Divno. I za saradnju i za učešće i podržava jako mlade. To znamo zbog svojih prijatelja koji sad završavaju fakultete da, i da, imaju priliku tamo da em drže predavanja, em da izlažu svoje radove. Tako da ima sigurno prostora. Sad, zašto još uvijek postoji zastoj, ne mogu da tvrdim. Međutim, eto, iskreno se nadam da će to da se promeni. Da li su te financije, u pitanju? Ne, mislim da su samo financije. Ja sam to istakla kao još jedan vid problema, jer je to uvek teži moment u bilo kojoj organizaciji. Međutim, mislim da bi ljudi pre svega morali da budu uporni u svojim idejama i da je to definitivno moguće. I definitivno treba za to mladi da se zalažu. Ja bih voljela, zaista. Jako mi je drago iz razloga zato što zaista ste mlade devojke i zaista gledate malo drugačije, imate pogled na svet malo drugačiji, malo odrasliji. Opet mi je krivo zato što treba da budete mladi i treba da ostanete mladi, ali razmišljate zaista vrlo zrelo. A ono što mi jako smeta je to što mnogo mladih vaše generacije je otišlo negde preko. Naše nade, nažalost, buduće nade su otišle preko da eto traže ono trbuhom za kruhom. Što kažu i oslanjamo se na vas, nekolicinu koji ste ovdje u gradu, koji pokušavate da uradite mnogo toga za naš grad i uspevate koliko toliko.
I čestitam zaista. Ja se nadam da će mnogo da bude odaziva što se tiče i ovog koncerta, s obzirom da zaista ima mnogo izvođača. Početak koncerta je? Znači, u 8 sati u gradskoj većnici. Ono što sam zaboravila samo da dodam, jeste da će nakon koncerta biti organizovana degustacija vina. Pa eto, muzika i vino ide nekako. Bravo, bravo, bravo. Ovako, tri proizvođača, znači vinarija Čoka, vinarija Petra iz Subotice i italijanska vinarija La Vigna di Sarah. Da, di Sarah. Tako da dođite, pa sad, ukoliko vam bude lepo na koncertu, bit će vam lepo poslije na degustaciji. Biće tebi lepo kada mi se marketing javi sada i kaže zašto reklamiramo tuđa vina. Šalim se naravno, ali imate malo istine. Ali ima malo istine. U svakom slučaju mi je drago. Puno vam hvala. Da. Ja bih samo dodala, pošto smo pričali o mladima, da ne veruju drugim ljudima da početak treba da bude ne, znači treba da svakako krenu i da pitaju, jer uvek se nađe na to, nemoj da se trudiš, nemoj da probaš. Upornost je najbitnija stvar. Ali u suštini hoće institucije da izlaze u susret i stvarno treba biti hrabar i treba inicirati, treba definitivno svoje ideje probijati. Tako. Puno vam hvala, devojke. Puno vama hvala na podršci. Vidimo se u nedelji. Vidimo se u nedelju. Prijatno, čao. Prijatno.